Moram da kažem da sam poprilično iznenađen događajima koji se dešavaju za njih par sati ovde kod nas u gradu. Mi smo dobili, mislim, Socijalistička partija Srbije i ja kao kandidat za gradonačelnika ispred naše partije dobio sam poziv da večeras u 21 čas gostujem na televiziji Pirot. Moram da vam iskreno kažem, ja sam se pripremao za tu emisiju, ali sam neprijatno iznenađen događajima koji se dešavaju neposredno pre ove naše konferencije, zato sam i sazvao u konferenciju štampu da obavestim javnost šta se došlo kod nas ovo. Spremali smo se, imali stvarno dobre teme, u pitanju je i privreda, i sport, i kultura, i saradnja sa državnim organima. Kako vidimo razvoj grada, mi kao partija, to su sve, treba s time da u ime partije iznesemo da građani Pirota čuju. Vi znate da je Socijalistička partija Srbije sa Vasićem, prvo sa koalicijom za Pirot, a sada i sa SNS-om, da smo bili 20 godina zajedno vlasti i moram da kažem radi javnosti da koalicija za Pirot nije mogla da radi ništa bez Socijalističke partije Srbije jer nije imala odborničku većinu. Sve da se to da se napominje kao gde smo mi bili 20 godina, ako smo dolazili zajedno, verovatno smo i radili zajedno. Imali smo odličnu saradnju sa državnim organima i dan danas imamo odličnu saradnju. Primer samo da smo dobili preko 340.000 eura za kupovinu ovih seoskih kuća. A da ne pominjem energanu i kad počeo da pričam, verovatno za ovih 20 godina ova konferencija bi trajala makar do 24 uveće. I hteli smo da iznesemo svoj stav o razvoju grada. Ne može samo grada da se prave u Pazaru. Mi smo protiv toga. Mi smo za ravnomerni razvoj grada. Šta ćemo sa Tijebar? I tamo imamo dve osnovne škole, ako se ovako nastavi, morat će da su gase. A imamo mnogo prostora da bi mogli to da iskoristimo, počevo od Buvljaka pa do Djerama, tamo ono, tu se sade njive, a izuzetno je dobar prostor, tu je stadion bivšeg Progresa i to treba da kupimo, da uzmemo, da napravimo dobar projekat, da naši urbanizi to naprave kako treba i da ovaj grad počinjemo da ga ravnomerno razvijamo. A ne, svedoci se toga da nam se prazni Radento, onda Prčevac, gore Provalija, malte ne svi mladi ljudi su došli ovde u Senjak. Kupuju stanove, tu se preseljavu, kuće nam ostaju prazni, roditelji ostaju stare ljudi u tim kućima. To je ono što smo hteli da kažemo večeras. Međutim, desilo se malo neprijatno po nas. Naš koalicijski partner, kog sam čuo, je otkazao večerašnju emisiju, da neće da gostuje emisiju. A mi kao Socijalistička partija Srbije ne želimo da budemo niči tampon u prepucavanju i iznošenju prljogleša. Ja sam rekao prošli put, mi ne želimo da vređamo nikog, imamo svoj cilj, imamo program partije, imamo ljude koji su spremni da preuzmu odgovornost za vođenje grada. I to ostaje. Imamo puno ideja koje želimo da, i to već, svi bi rekli to, međutim, takva je situacija, mi smo malo to razmatrali na predsjedništvu Socijalističke partije Srbije, koje je naše ponašanje, ali stvarno ne želimo da budemo tampon i nečije vreća na nečije prepucavanje. Mi jesmo ono što smo odgovorili, spremali smo da prihvatimo odgovornost. Bili smo manjinski partner do sada u vlasti. Da će biti posliber, vidit ćemo. Mi očekujemo odlične rezultate, svi pokazatelji su takvi. Čuo da je bilo neka tuča, nešto se dešavalo. Socijalistička partija Srbije je uvijek protiv nasilja i uvijek će biti protiv nasilja. Smatramo da ljudi treba da razgovaraju i Socijalistička partija Srbije razgovara sa svim strankama. Nemamo tu problem što se toga tiče. Ja, meni je samo rečeno da naš koalicijski partner neće večeras da se pojavi na emisiji. Tamo je trebao da bude, koliko znam, Stojanović, onaj kandidat liste broj 4 i kandidat ovaj Božić, kandidat liste broj 3, ja kao kandidat liste broj 2 i Vlada Masić. Mislim da
Ne znam razloga. Rekao ti, to je njihov razlog. Nama je razlog zato što ne želimo, stvarno da vam kažem, ne želimo da budemo tampon nekome da je odupijač, neći prepucavanje. Mi ne želimo da se prepucavamo s nikim. Mi želim da iznosimo naše programe, naše ideje, da ljudi vide, da mislimo o gradu. I uvijek sam bio zagovornik da kad se ovo završi, svi mora da sednemo, da se pogledamo u oči i da se borimo za interes grada. Bilo ko da bude dalje vlast ili opozicija, mora da se bori. Kako da se ne borimo da nam Tigar AD, jest da naša ingerencija kao lokalna samouprava nije na tom tim filmom, osim na javnim preduzećima. I za to smo imali da kažemo neke zamjerke. Ne mogu direktor javnih preduzeća da nose paketiće sad pred izbore po sada. To nije normalno, ali dešava se. Ali ono što smo mi htjeli da kažemo, a reći je, bit će vremena, to nije sporno, mi smo otvoreni za dijalog i za gostovanje vaše mišljenja kad hoćete. Da iznesemo svoj program, svoj plan i da sad našim državnim organima, mi smo imali do sada ministre, verovatno će imati i dalje, da pomognemo da ti ga rade. Ne smije da odustaje. To su ogroman broj ljudi koji ostaju bez hleba, bez plata. A naša je obaveza, iako nemamo ingerencije kao lokalna samouprava, a zato imamo ministre gore, imamo predstavnike države koji mora nešto da rade, da nađu partnera koji će kupiti, ali da kupi i da se bavi tim. A ne kao što onda ne nabrajam sad ovo što imam jedno 15-ak firme koje su 2000. godine otišli na Dobušu i nema ih više. Ne postoje, fizički ne postoje. Nama to nije cilj. Cilj je da upošljavamo ljude, da mladi ljudi ne idu iz Pirota, nego da se vraćaju ovdje, da imaju dobre plate, da od toga može da žive oni porodice, da dovodimo visoke škole ovdje, ali mora da naglasim da sam pre 10 godina ja uspio, kad je bio Žarko Obradović ministar prosvete, da dovedemo ekonomski fakultet iz Niša, odeljenje za kod nas u Pirotu. Na našu žalost, sve je to bilo dogovoreno, sve je završeno. Upisali su samo 9 studenta u tom vremenu. Na pitanje zbog čega, nisu kažu da vidi šta, kako studentski život deca vide, izgleda to ono tamo. Kao da ovi iz Niša, iz Beograda i Novog Sada, nemaju studente i tamo, to žive tamo. Ali to je to.